Opštinska organizacija sportskih ribolovaca Ibar izuzetno aktivna i u ovom periodu. Pričamo o još jednom sportskom takmičenju i sportskom ribolovu koje će biti održano u Postenju. Kada se ono planira i ko sve može da se prijavi? Opštinska organizacija sada organizuje jedno pionirsko i juniorsko takmičenje. Organizovat ćemo ga na ribnjaku, kod privatni ribnjak od Kovačevića gore. On nam daje idealne uslove za tako nešto. Tu su opet dečica i mlađi su ljudi. Pa da ne bismo rizikovali, pošto Ibra nam dozvoljava uslove za takva neka takmičenja i nemamo neku bližu vodu od toga. I onda gore imamo, to će da bude 8. septembra, svi učesnici koji imaju članske karte prijavit će se tamo u našoj prostoriji, tamo gde je kod sporta. U kojim disciplinama će se obavljati ovo takmičenje? Moći će svi koji imaju člansku kartu da pristupe tom takmičenju, to je izborno takmičenje i za juniore ujedno koji će nas predstavljati na daljim takmičenjima kojih ove godine tek sad kreće septembar mesec i baće ih dosta. Pioniri također predstavljaće i nas kad bude neka takmičenja za njih, bilo gde u Srbiji i tako. Rekli ste pioniri i juniori, da li postoji neka vremenska odrednica u godinama, ko se može da se prijavi i ko pripada ovim kategorijama? Do 14 godina to su pioniri, a od 14 godina do 18 su juniori. Ko sve može da se prijavi i do kada najkasnije treba to da uradi? Idealno je bilo da se završi prijava do 5. septembra i svi koji se budu prijavili imaće obezbeđen prevoz, doručak i taj dan su eto naši gosti, mi smo da ih ugostimo koliko god budemo mogli. Šta će odrediti pobednika ovog takmičenja i na koji način će on dalje predstavljati opštinsku organizaciju? Biće najbolji ribolovac u tekućoj godini i verovatno jedna želja da se afirmišu u daljem tom sportu koliko god budu želili. Šta god bude u našoj mogućnosti, mi ćemo da pokušamo da im pomognemo i u nabavci pribora i ako imaju želju za takmičenjem, da ih maksimalno pripremimo za dalje takmičenje, pa možda sutra i neko od njih bude i svetski prvak. Ništa nije nemoguće. Pobednik, predstavnik juniora, odmah će danas predstavlja na jedno takmičenje koje opet mi organizujemo. To je jedan kup koji se zove Prijatelji reke Ibra. On je planiran za 22. septembar, gde će da se pojavi jedno 16-17 ekipa i ujedno će da bude jedno juniorsko takmičenje. To je na jezeru u Riborić će da bude. Eto, imat ćemo naše predstavnike i u juniorskoj ekipi. A neka nova takmičenja, šta se planira? Pa imamo to 22. septembra, što se najavio, to je u našoj režiji, a imaju sad takmičenja kupovi okolnih gradova, gde treba se pojavimo i mi, to je, ja mislim, Novi Pazar da radi sad u septembru, ima Mitrovica, ima Cu, gde tu treba da učestvujemo, pošto smo imali naše izborno, imamo ekipu koja će nas predstavlja, imamo jedno 5-6 takmičenja do kraja godine još uvek koje moramo da odradimo. Koji su dalji planovi opštinske organizacije sportskih ribolovaca Ibar? Planiramo da odradimo baš jednu našu takmičarsku stazu ovde kod Matove Česme. Posle ćemo moći i tu da organizujemo ta takmičenja. To će da bude jedno lepo, dolepo izletište i tu će prvenstveno za decu se to radi. Biće obezbeđeno sa svih strana i super će da bude tu nešto blizu grada. Moći će deca da vežbaju ribolov, da živaju u prirodi. To je jedno od većih. Ima ih još dosta, ali sad ne bismo baš sve da ne vidimo. Ne znam kada ćemo da stignemo sve do kraja godine da se odradimo.